Prokomentariš, u 99% slučajeva se desilo da se njoj to baš sviđa i od uvijek, svaki put je odgovorila top, vrh, super, odlično. Tako da imaš ukus. Tako da je, Ili vam se slažu? Pa imam i dobar tim oko sebe koji ono, konsultujemo jedan drugog i ovaj, baš onako temeljno radimo cijelu priču, tako da većini koja može da iznese Sikter, ljudi, to se njima sviđa. A generalno Sikter nije za svakog. Sikter kažeš nije za svakog. Ne možeš da budeš mlakonja i da nosiš Sikter majicu, nema šanse. Ima sama majica da te tera da je skineš. Ja znam ko neće nositi taj svoj brand. I ja znam, čuo sam. Ko? Jedan se već javio skoro. Ko? Pa vjerovatno neki mlakonja. Taj što kaže ne bija nožem, jel? Dobro, ja imam jedno pitanje, tačnije konstataciju u vrtiru sam napravila sa tim ko neće nositi konobari. Konobari? Da. Zašto da ne? Pa zamisli da stave Sikter i donesu ti kafu. Ne, pa ne. Recimo pa da poručiš kafu, a dođe konobar u majici na kojoj piše Sikter. Nema, kako je. I drži kafu. Što? To uopšte nije loša ideja, čak sam imao jedan vid promocije da mi to bude da u nekom, u jednom od lokala obučem sve konobare, da im bukvalno dam sve Sikter majice. I da im staviš na Enter kafu. Pa znate kako, pazi, Sikter je malo grubo za restoran, ali kafić, klub, bar, zašto da ne? I to je baš dobra fora da ih nosi konobar. I možda ću i da napravim tako neke baš specijalne uniforme za konobar. Može se to da. Evo, pridružio nam se i Pavle. Pavle, uskoro bi trebalo da se vrati tamo odakle ste izašli pre par mjeseci. Pa znate šta, moguće je, samo eto da vidimo da li će jel te naša matična kuća televizija da da određenu sumu novca koju tražimo, tako da Marko, da li ćeš ga podržati? Stotine hiljade maraka, hiljade dolara, Da li ćeš ga podržati u odluci da ponovo uđe u zatvor? Mislim, hoću, šta ga briga. Nek uđe, nek uzme pare, nekih hodova tamo. On ima dobre živce isto, znaš. Ume on, ume čak i da ishendluje neke situacije tamo. S obzirom da je prvi put, ovo njegovo učešće u Zadruzi 2 je po meni onako dosta korektno bilo. Da, dosta dobro. A trojka obećava, pa. Što bi se reklo, zadovoljno. Da. Ne možeš bolje kad uđeš prvi put, veli? I reci mi, molim te, što se tiče devojaka, za koga bi mu savjetovalo da odno baci ludicu? Ma on ima devojku Maju, tako da neću da mu savjetujem ništa, pa i... Ali Miljana bi mogla da ti... Da, slažem se. Da ti se nakači na grbaču. Ne, daj Bože. Znaš šta, meni je iskreno, ti kažem, krivo, ako bude zaista išlo na... Zamisli, zaljubi se Miljana u tebi. Ne, daj Bože. Da se obesiš. Ne, daj Bože. Da odmah nakapiju tamo i da viče, spustite ugovor, ide kuće. Daj da potpišem, ako treba 100.000 idem. 100.000 zađem samo, da bežim. Evo, da danas, današnjem Srpskom telegrafu, na rubrici je strada, ajde. E to u sredini negde, jel? Jeste, naravno. A ovo, to je ovo što te ne zanima, što ti Luna kuva. Kuvar. Jel ti kuva Luna? Kuvam ja. Kuvaš ti? Ja kuvam. Ovo je idealan dodatak za tebe. Kuvar. Kuvar je savršen dodatak za tebe. Ovo ću da ponesem kući. Eto. Kuvar, to ću da ponesem, da ne zaboravim. Kuvaš Luni. Kuvam što da ne kuvam. Svakako. I idemo. Idemo sad. Ajde da vidimo. Ovo treba da iskomentarišemo nešto. Vlada, stupao, da. Gagija. Mislim, sramota je stvarno što udara na Gagija koji uopšte nije u tom smislu agresivac da sad... Ne znam, meni je to bukvalno kao da ono... Ne znam, jadno mi je sa njegove strane što ga napada na taj način, vuklja ga tamo. Ne može opet verbalno, tamo treba verbalno da se obračuna, ako već treba nešto da se obračuna, opet neko psovanje i nešto previše agresivno verbalno, ali ovo što radi Vladimir, vidi se, puca po šavovima i ja mu dajem ono, ne znam, generalno maksimum tu do 1. januara da će onda izdrži. Ne verujem da će moći da izdrži, vidim da pa ne može ni toliko. Da će biti diskvalifikovan ili... Pa ne znam, ko zna šta će biti, da li će otići sam, da li će da odustane, tako su neke moje prognoze. Ma meni je ovo prespešno. Što ne mora da znači da sam u pravu. Gledao sam situaciju u tim noć kad je bilo. Ali ovo je, mislim, ono, glupo je, na Gagija udaraš,
baš ono... Juče posle te svađe...